Učenica trećeg razreda Srednje muzičke škole Stevan Mokranjac iz Požarevca uveliko se priprema za nastupajuću Beoviziju koju ćemo pratiti 27. i 28. februara. Finalna emisija se očekuje 3. marta, a Sofija Perić aktivno i predano radi kako bi sve dovela do perfektne interpretacije i muzičko-scenskog performansa. 70 pesama se našlo ispred žirija, a 24 je ušlo u najuži izbor i one će se čuti na Beoviziji. Da podsjetimo, prema uslovima konkursa kompozicija ne sme da traje duže od 3 minuta, mora da bude izvedena na jezicima koji su u službenoj upotrebi u Republici Srbiji, a izvođači ne smeju da budu mlađi od 16 godina. Na 64. pesmi Eurovizije, koja se 14., 16. i 18. maja 2019. godine održava u Tel Avivu, učestvovaće 42 zemlje, saopštili su organizatori takmičenja iz Evropske radiodifuzne unije. Od malena se bavim pevanjem i dosta sam i nastupala i po raznim manifestacijama i takmičenjima i uvek sam nekako želela, to mi je nekako uvek bilo interesantno da se takmičim. Objavili su konkurs za Beoviziju i onda sam se ja zato i prijavila na Beoviziju i prošla. To je to. Ne postoji ništa ono kao od jednog do drugog takmičenja, ne, nego imala sam jednostavno želju da učestvujem na Beoviziji i prošli. Mi smo poslali pesme, kandidati su poslali pesme, onda je žiri izabrao taj neki najuži krug i Beovizija će biti 27. i 28. februara, a 3. marta će biti finalna emisija. Koliko je vas prošlo u ovom? 70 nešto pesama je bila u izboru, a 24 su prošle. Pesma se zove Aritmija. Mislim, tu je uključen veliki broj ljudi koji rade tu pesmu, od kompozitora do tekstopisaca, ljudi koji se bave i aranžmanom. Naravno, u sve to ide i koreografija, scenski nastup, šminkeri, frizeri, kostimografi i tako dalje. Pesma Aritmija sama po sebi znači odstupanje od srčanog normalnog ritma i neću mnogo otkrivati, definitivno je pesma drugačija i jedva čekam da je predstavim publici.